To je ono što smo uradili. Šta ćemo da uradimo? Evo, počeli smo. Počeli smo ovu godinu lepo, počeli smo sa ovim okruglim stolom. Spremamo se za jedan samit u Kragujevcu, gde ćemo naša bratska udruženja da sastanemo. Tamo će profesor Batavenjić da nam bude domaćin, tako je obećao, i udruženje Opstanak sa demografom u Kragujevcu, da bi još nekoliko udruženja pristupilo kod nas. Ovo što ja pričam o Vrnjačkoj banji, to je samo jedna od ispostava Srpskog udruženja Ćirilica Beograd, tako da ne mešamo. Mi imamo 8 ujedinjenih udruženja i nebrojeno, da kažemo, naših povereništava iz Ćirilice. Onda nam sledi sajam i tako dalje i tako dalje. Znači, nije hvala, ovo su činjenice. Svi oni koji mogu da nam pomognu, neka nam pomognu, a oni koji hoće da nam odmogu, neka pokušaju da nam odmognu, mi smo spremni da im se suprotstavimo i hvala vam za ovo vreme.